U minulih 30 godina u saobraćeno školskom centru na hiljade pirotskih mališana upoznalo se sa saobraćenim pravilima, a Pirot je grad sa najmanje saobraćenih nezgoda u Srbiji u kojima stradaju deca osnovnoškolskog uzrasta. Na protestnom javnom času i deca su izrazila svoje nezadovoljstvo gašenjem centra ne bi trebalo jer neka deca još treba da nauče za saobraćaju i da ne treba da zatvaraju, da treba više da damo podršku, da to ne rade. Pa da prelazi preko ulice, da znam koje je svetlo na semaforu. Treba da se nauči i bilo bi dobro svako to da nauči i dobar je ovaj projekat što pravi. Načelnik Pirotskog upravnog okruga Dimitrije Vidanović kaže da je cilj ovog javnog protestnog časa da pokažu sve ono što postoji 31 godinu kao primer dobre prakse kad je reč o obrazovanju, saobraćenoj kulturi i bezbednosti dece u saobraćaju. Tokom postojanja ovo saobraćenog školskog centra nije bilo ni jednog učenika koji je stradao u saobraćenoj nesreći tokom svih ovih godina. To nam daje jak argument da Ovaj saobraćajni školski centar i dalje postoji. Sa jedne strane razumemo racionalizaciju u prosveti, razumemo da moramo da štedimo u javnom sektoru, ali kada je život dece u pitanju i bezbednost dece u saobraćaju u pitanju, mislim da ni jedan dinar nije uzalud bačen u postojanju ovakvog jednog školskog centra, pogotovo kada imamo ove plemenite pobude na umu. Prema rečima upravnika Dalibora Živkovića, Ministarstvo prosvete je početkom školske godine donelo i odluku da se mesto nastavnika ukine zbog racionalizacije. Nadali smo se da će to da urodi plodom tokom septembra meseca i da će odluka ministarstva da bude prinačena. Međutim, nažalost, to se nije desilo. Znači, ministarstvo je ostalo pri odluci da se ne finansira radno mesto nastavnika u savrećenom centru iz pomenutih razloga i mi smo u dogovoru sa lokalnom samoupravom određenim strukturama iz grada, nastavnikom, direktorima osnovnih škola, našim dečicom, organizovali ovaj javni čas demonstracije rada u centru, ali ja moram da kažem jednu vrlo vačnu stara, to je da ovaj javni čas je u stvari jedna vrsta svakodnevnih aktivnosti. Vršilac dužnosti direktora osnovne škole Sveti Sava, Marijan Rančić, kaže da će zbog ove odluke Živković biti proglašen tehnološkim viškom i da će najverovatnije biti raspoređen na radno mesto nastavnika tehničkog vaspitanja u nekoj drugoj školi. Po pravilniku o finansiranju osnovnih škola nije predvidjeno ovo radno mesto, tako da nećemo moći da finansiramo to radno mesto, znači biće ukinuto. Obratili smo se Ministarstvu prosvete, Ministarstvu saobraćaja i Agenciji za bezbednost. Ukoliko odgovor bude negativan, imamo najave iz opštinske vlasti da će oni preuzeti finansiranje saobraćajno školskog centra. Načelnik školske uprave Niš Dragan Gejo u telefonskoj izjavi za televiziju Pirot rekao je da je ova odluka konačna ako se nešto drugo umeđu vremenu ne uradi. Školska uprava u Nišu je spremna da sa načelnikom Pirotskog okruga i predsednikom opštine Pirot uputi pismo ministru i obrazloži potrebu postojanja jedne ovakve ustanove koja postoji više od 30 godina, a za to vreme nije bilo stradanja dece u saobraćenim nezgodama, rekao je Gejo i dodao da ukoliko se ovi argumenti ne uvaže, opština bi mogla da razmišlja smisliti o njegovom preuzimanju i finansiranju